U narednih par minuta vam preporučujemo jedno predavanje danas u našem gradu, Hotel Holiday Inn, 19 sati, moć vizualizacije i Siniša Ugović, dragi gost emisije za Beograd. Dve godine kako traju predavanja u ovom gradu i kako ljudi koji su zainteresovani dobijaju mesečnu dozu motivacije. Ujedno i pet godina kako Siniša Ugović je na mala i velika vrata u Srbiju uveo moć pozitivnog mišljenja i program koji Luisa Hay sprovodi u Americi i širom Amerike. Reke u čitavom svetu, kako da se svi mnogo bolje osjećamo. Gledamo delić gostovanja i upravo dakle razgovora o predavanjima Siniša Ugovića. Kada je odlučio, fasciniran knjigom velike Luisa Hay, da joj pošalje e-mail i na neki način tako ukaže i poštovanje, nije ni sanjao da će dobiti odgovor i da će postati prvi licencirani trener programa Heal Your Life u našoj zemlji. Siniša Ugović pratio je svoje srce i svoju želju. Tako je sve počelo, a danas Siniša pomaže drugim ljudima da veruju u svoje snove i da ih ostvaruju jer čuda su moguće. Predano i posvećeno razgovara, a u svojim knjigama daje konkretne savete kako verovati u sebe, vratiti se svojoj autentičnosti, voleti je i poštovati, ali i kako voleti druge ljude, razumeti ih i oprostiti im. Svakoga dana i sam uči neku novu životnu lekciju, a u emisiji za Beograd govori o svom poznanstvu sa Luisom Hay i drugim hrabrim učiteljima koji su pomogli milionima ljudi širom sveta. Prenosi takođe i svoje iskustva sa predavanja koja jedanput mesečno održava u Beogradu i koja su uvek ispunjena do poslednjeg mesta. Beogradsko predavanje, hajde, možda je jaka reč tradicionalno, ali ima svoj život. Koliko već dugo? Pa evo sada već, ja mislim da je sada ovo 22. treće po redu, znači već skoro dve godine, tako da je to dobar jubilej i sećaš se i sama kada je to sve krenulo, nismo ni imali pojma u stvari da će to do te mere da zaživi, ali očigledno da je ljudima u Beogradu i ne samo u Beogradu, nego evo na predavanje danas sam dobio informaciju da su se prijavili ljudi koji dolaze iz Banja Luke sutra, dolaze nam ljudi iz celog regiona, dolaze bukvalno samo zbog tog predavanja koje traje sat i po, ali je to jedna prilika da se sretnemo, da ljudi čuju nešto što može da im bude veoma korisno. Ja se trudim da sva ta predavanja budu u stvari radionice, da ljudi nekako iskuse zaista nešto od svega toga, da ne bude samo ja stanem i pričam, a oni onda treba nekako da nađu način da poveruju. Ne, nego da jednostavno prođemo zajedno kroz to i da u isto vreme pružim priliku svima koji imaju bilo koju vrstu nedoumice da postave pitanje, da samim tim svojim postavljanjem pitanja pokrenu neku potpuno drugačiju energiju i da svi u stvari dobijemo odgovore koji su nam potrebni. Tako da je za mene to predavanje u stvari nešto najlepše što se u stvari u čitavom ovom radu dešava.